I dragi moji, vidite ko skače, Lokica koja je dobila kućicu. Lokica je dobila kućicu, sad to je stara kućica od mog starog vučaka, koju je tata ofarbao ponovo i unutra sve izlakirao lepo, tako da će Lokica imati lep dom za zimu. Unutra će dobiti ćebiće i sve što je potrebno da može da prezimi tu. Tako da je Lokica dobila kućicu. Sada smo u dasku da ne ulazi jer je još sveže, sveža boja. Ali Lokica je dobila kućicu, je li tako, Mišu? Kućicu je dobila. I Lokica uživa ovde u dvorištu, rastala u ogradu, ali dobro, ne može zato što imamo ovde lanac za drvo kad mora da je vežemo. Tako da je Lokičićak ide se sa mnom, je li tako, moja drugarica Lokica? Je li tako, Mišu, mali, dođi. Tako da je Lokica kod nas. I kod nas ovdje je i loptica. Negde ima igračkice njene. Dođi, ajde, dođi, dođi, ajde. Dođi, ajde, ajde, Mico. A, nagazi me, budalo. Vidi je, vidi je. Vidi Lokičička. Vidi Lokičička. Ne da skačeš po meni, ne da skačeš po meni, budalo jedno. Tako da smo Lokicu lepo. Ej! Bože, dragi. Jel tako, Mišu? Jel tako, Mišu? Jel tako? Miš piš? Nemoj da skačeš na mene, mrzim. Nemoj na noge. Ej! A ne volim to. Ne, Lokice! Joj, što to mrzim. I vidite što ona radi, vidite što ona radi. I onda mi liže noge, brate. Mrzim kad mi liže noge. Znači, izvali se ispod mojih nogu i samo krene da i liže. Strašna si. Da. Tu ima još ranu, onu. Na stomaku, ali dobro. Biće to dobro. Lokičićak. Lokičićak. Tako da je Lokica gore dobila kućicu. Gde će ona da spava. Mirna, mirna. Ne da skačeš na mene. Ne da skačeš na mene. Mesto. Ne da skačeš. Moraš da naučiš neke komande. A nemoj. Tačno mi pod noge. E, Lokice. Šta? Vidi, vidiš. Nemoj to da radiš. Ja, mrzim kad mi to radiš. Tako da je Lokica, eto, zadovoljna i srećna. I uživa. Je li tako, Lokičićak? Je li tako? A nemoj stalno za mnom da ideš. Stani da te snimim. Stani, Lokice. Joj, Bože. Šta ti je? O, Bože, a to... Znam šta je. Dobro. Lokičićak. Lokičićak. Gde je Lokičićak? Gde je veseli čičak, mali Lokičićak? Tako. Eto, tako da znate, update za Lokicu, dobila je zimsku kućicu. Joj, vidi je, nemoj mi na noge, molim te, ne volim kad mi se valjaš tu. Vidi, vidi svinje, vidi zadovoljne svinje. Baš si krmak, baš si krmač.